Ćao ljudi, koliko se nismo videli, imam osjećaj da je prošlo nekoliko godina, a ne par meseci od kad sam snimala vlog. Uglavnom, videli smo priliku i odlučili da je iskoristimo, da snimim jedan kratak daily vlog, budući da se ništa ne dešava na YouTube kanalu, jer serijal kasni i neću se tim uopšte da vas davim. Samo ću da vam kažem, i dalje ne živim u svom stanu, četvrti mesec, uveliko u toku. No, dobro, danas je jako lep događaj u pitanju, Sephora Christmas Party, koji se nije desio pa 2 godine sigurno, a možda je malo i jače. Tako da, kako to izgleda u ovoj novoj normali, tako što ja sad idem da uradim antigenski test i da budem spremna za to, jer su uvedene te COVID propusnice i tako dalje. I tako bliže, i sada ja vidim mesto i moram da žurim da mogu da se testiram. Juhuhu! Tako mi je duboko u nos. Okej. Okay. Bukvalno mi suze idu. Uglavnom, za novosađenje u Akvalabu na Bulevaru Oslobođenja ne rade antigenski, rade samo u Hadžerovimovoj, a u Jugolabu u Fruškogorskoj rade antigenski test, tako da kome treba, a ne zna i ko žuri, možda će mu ova info značiti. Uglavnom, odrađen test, ja sada jurim u promenadu, moram da pokupim neki brus halter koji mi treba za potencijalno oblačenje. E sad ovako, da počnemo, da li da uopšte počnem o mojej situaciji sa outfitom, naravno. Jako dugo, kao što sam rekla, nisam bila generalno na događaju, a pogotovo ovako nekom lepom, da kažemo. Ono što je jako interesantno jeste da ja ne mogu da pričam dok se snimam i vozim, to stvarno ne može da se radi. E, okej, ovdje ćemo se malo zadržati na semaforu. Ne znam da li sam to već pokazala. Rekla sam vam, znači, Sephora je event na koji idemo. I sada ćemo da snimemo ovu predivnu pozivnicu. Jo, stvarno izgleda predivno. Ali, ja nemam dve ruke. Tako da će to morati da izgleda ovako. Sephora Christmas event, kao što sam i rekla, danas, salon 1905 i dress code je black tie. Kada kažemo black tie, to je uvek onako misterija. Šta se podrazumeva u black tie, ali vremenom smo shvatili da je u pitanju nešto jako, jako elegantno. Da ne kažemo, toalete se očekuju, no ja sam se potrudila da nabavim haljinu rekordnom brzinom. Stigla je iz Zagreba za 2 dana. Hvala Igoru Đugi, hvala Marku koju je doneo u Beograd, hvala mojoj Ani koju je pokupila tamo i donela mi za Novi Sad. Ali hvala mojoj bebi Daši za moj izgled. Tako da, nažalost, ne osjećam se prijatno i dovoljno. Nemam dovoljno samopouzdanja, iskreno, da obučem tu haljinu trenutno, koja je presavršena, predivna i jedva čekam da je jednog dana obučem. Možda vam pokažem mali sneak peek kako ona izgleda. U svakom slučaju, hvala Mates Clothingu na prebrzoj reakciji, budući da ćemo mi doslovno pola sata pred event odabrati šta ću ja obući na sam događaj. Znači, sad idem u promenadu da pokupim ovo što sam vam rekla, zatim kod Ane da napravimo frizuru, jer ja sam oprala kosu i samo osušila, zato izgledam ovako kao veštica. Zatim idemo kod Dijane da se našminkam, kupim Tatjanu, potencijalno i Batajića, i krećemo za Beograd. Tatjana takođe ide da bira svoj outfit na drugo mesto. Takođe pola sata pre događaja, isto kao i ja, tako da biće prezabavno. Ja sam ponela nekoliko pari cipela i tašnica, pa ćemo da vidimo šta će zapravo da se desi. Ponela sam jedno svoje staro odelo koje mi je onako baš cool, ali je toliko izgužvano da molim Boga od stanja u ormanu da mejci imaju sa sobom onu peglu na paru, pa da ćemo moći da ih ispeglamo ukoliko se ne uvučemo nešto njihovo, mada me oni ubeđuju da ću moći. I to vam je otprilike to, pričam bez prestanka kao i obično, a jako, jako žurim. Tako da, eto, dobrodošli u novi video.
Ja, naravno da sam se uprljala. Evo kako izgleda početak spremanja. Ana naravno neće pričati, to je već naučena i znamo svi. Ja sam, naravno, gospođica prasa, sreća pa ne idem u ovome. Ovo bi bio moj ručak, neki bućkuriš, pasta sa spanaćim i piletinom, paradajz salata. Nećeš baš ni čao reći. Ništa. Da, čao, čao. I evo Ana smišlja kako će da napravi frizuru. A i mene iskreno živo zanima kako će da ispadne, pošto ovo je sve potencijalna frizura s potencijalno oblačenje i potencijalnu šminku. Pošto mi ništa nemamo odlučeno, tako da, evo, vidjet ćemo šta će na kraju ispasti. Pazi se, snima se. Anči, uspela frizura i to u rekordnom roku. Da li si ponosna na sebe? Rekla je yes, pošto se ne čuje. Još imaš masku, znači dodatno. E, uspela je, samo još da se našminkam, pa da onda mogu malo normalnije se snimam, jer sam ovako kao klasična neispavana majka, žena majka kraljice, šalim se. Kamera proradila, zdravo, evo me kod Dijane, mislim da sada napokon mogu da nastavim da se snimam ovako pola dana, šteta što će već pasti mrak napolju, jer sam se pola dana snimala nenašminkana i sa onom kosom, Bože sačuvaj, a sada... Molim lepo, Dijana, hvala ti, prezadovoljna sam. Molim, drago. Da, bar da se čuješ, pošto niko sa mnom naravno neće da se snima danas. Svi su samo iz fazona, iz pozadine se čuju. Uglavnom, ovo je frizura i šminka koja se nadam da ćemo prilagoditi jednom modelu. Ukoliko uspem da uđem u njega. Ukoliko ne uspem da uđem u njega, Bože moj, šta se bude dalo, to će se obući. I to je to. Ja prezadovoljna sam. Ja ne mogu sad ovdje, slikamo se. Mogu da nastavim ovdje da se fotkam, ali ne mogu zato što je pola pet, a event je u sedam u Beogradu i ja i dalje nemam što da obučem. Tako, prelepo, ali i ružno. O, ljudi, i smeju smo se, šteta što ovakve stvari ne delim. Tu nam je Tatjana, tu je ekipica. Batarić. Prelepo smo obučene. Znači, jesi rekla Tatjana? Koji je za danas, šta se dešava? Hoćeš da ti ja težim kameru, da ne bi završila. Tatjana i jedna danas su u kvizu i igraju se igre, danas... oblačimo se sad vremena prilike. Da, ovo je challenge. Da. Challenge. 24 sata u roze. Jedna ne zna šta će da obuče, ali nešto ćemo da obučemo. Znači, sada ćemo da se razvijemo. Izvinite, Ene, večeras, J-Lo from the block. Jenny from the block, sa frizurom. Čuvene J-Lo from the block, Jenny from the block. Zato što to što sam me zamislila da obučem, ja kao mislim da se ovo slaže. Šta je s policijom? Koga vijaju? Tatjana drži kameru, ne ja. Nikad se ne zna. Ja sam obukla inače košulju jer sam shvatila da kad idem na šminkanje nemam ništa što se raskopče. Znaš što? Da. Ja ne mogu ni preko ove kose ništa da prevučem. Tatjana ide na jednu lokaciju udaljenu par kilometara. Da. A sada je 17.57. Želim da ovo... Tatjana, ovo je challenge. Da snimaš da ga budeš probavala, ja ću te ubaciti u moj daily vlog. E da, ajde ti snimaj tvoja, mi ćemo sa telefonom samo. Koja će brže? Da. Da li će vaga brže odabrati od lavice? Ba to je... Prava si lavice, vidi. Nego šta? Prelepo. Tatjana bira između nekoliko haljina. Znači, nije da idemo na slepo, videli smo bar par stvari. Da. Jedina poenta priče je ta što moj konfekcijski broj baš odudara od ovih uzoraka kod domaćih dizajnera, a Tatjana je baš taj broj. Tako da će ona sigurno lakše. Ali ja nisam baš taj broj. Ja sam u stvari broj samo kod nje. Aha, zato što... pa reci slobodno. Ne, pa kod Katarine Sijel. Da. Pa snimit ću se tamo, mislim, pa vidjet će se. Ja sam... Ide reklama. Ovaj, ne, šta nego... radiš, bre? Šta radiš? Nema zaustavljanja ovdje. Ne, moj broj, a inače mi je sve veliko, uglavnom, i mora da se suzi. Dobro, ajde, ne. Pali se još malo, šalim se. Nešto treba da bude, jednog dana kad budemo prestali sa bavim onom, ćemo sve da okačiti. Film napraviti. Pa onda ćemo, da. Bože, knjigu napisati. Potrušit će na meni. Ja neću smeti da sedem. A tu večera neka? Da. Super. Kao kad sedne od kopčaće. Prvo, da uđe zapisnik. Obukla se. 36. Znači, 36 koji ide kad 38. Znači, sample. Neću se. Znači, sample. Ja sam zamislila, mislim da sam to i rekla za vlog. E, to sam ne znam da. Zamislila sam zeleno djelo. To da.
Ali sad ćemo mi to da vidimo da li bi to moglo da mi prekrijemo što ja nisam zakopčana košuljom. Trikovi. Ćao! Ćao! Evo mene, kod Katarine. Došla sam po haljinu za posebno veče. Ja sam znala koju ću da obučem. Da. Ja sam ti poslala, sama se mi iskopala. I evo je. Prelepa. Da. E, a ja kao, ali kao šetite. Ti kao, ja ću da pevam večeras, ja ne večeram. Ne, ma neće ništa pući, to je driker, tako da sam okej, nema da briješ. Ovo samo soši, ovo je ništa strašno. Ne, neće se ni očiti, driker je. Ovo mi je predobro nigde. Ovo je prepr nije. Ovo je sada to kao. Niko nije to video. Da li ste to čuli? Da. Ne, ovaj, prvo, svaka čast. Čekaj da se okrenemo ovako. Pa manje od 24 sata smo ovo sve realizovali. Ovo je što bi Matajić rekao kao pred Met Galu, kada nemaju finished look do 5 minuta da. Pred, da. Danas smo, kako ćemo nazvati ovaj look? Ćemo boys najvi. Boys najvi. Boys najvi, dobro. Sad ti meni u face upu crvenu kosu. Šans, evo, finished look, znači to je dobro. All green. Ali ćeš da mi snimiš, naravno, pod reflektorima. Tako je. I, finally, you made it. Da, koji za najvi ili to će mi biti bolje. Da. To je naziv za ovaj look. Bili smo na Sephora Christmas party i moram da kažem da je unutra predivno. I sada ćemo pokušati da vam dočaramo delić toga. Ena nam je drugarica, Ena nam je Zorana. Mislim da budemo zelena pink. Dođi da se snimi. Dođi. Sad ćemo mi kod nje. Molim te, ispozivaj sad životno, snimamo vlog. To! Tatjana, dođi sad ispozivaj životno vlog. Molim te, Sašo. Čekajte, sad je ona shvatila da želi sliku, pa čekaj, sad da se usimljuje. Sad je lijepo, kad je Batajić već u punom gasu došao da te snimi. Se ne vidio. Molim, dobro, čovječe, next! Ti mi, Saša, ja smo twins. Dva elfa. Ja sam dva elfa. Mean girls lie. Zorane, malo teško na komplimente. Sva ti kažem tako. To je, da. Ja u Italiji. Rolls Royce. A sve pada. Ljudi, malo sam ostala bez kose, šalim se, skinula sam jednu klipsu i preživala ostatak večeri sa ostalom kosom, kako bih danas sa Batajićem snimila određene stvari koje su nam na rasporedu. I ono što juče nisam uradila, kada smo završili Sephorin Christmas party i dobili ovoliku kesu, puno proizvoda. Kaže Batajić, ovo je ASMR. Ako čujete... Ako ste čuli nešto. Da li ste čuli usisivač u pozadini, ako niste top. U svakom slučaju, nismo otvorili paket. Tatjana je, kaže, oduševljena šta se unutra nalazi. I ja sad ne mogu da dočekam da vidim šta je unutra. Prvo, Invisibubble. Ovo je savršeno i ovo je neki Christmas edition, pošto je sve onako sjajno. Opa. Sorry, ovo su šnalice. Meda, što je sjajno, budući da je Daša dobila ekskluzivno pre svih ovog medu, moram to da kažem i da se zahvalim Sephori na tome, sada smo dobili još jednog, tako da će ga imati i Nastja i neće biti ljubomorna. Znate kako sad to već ide. Ovo
su neki sapun i face wash. Prvi put vidim ovaj brand. Evo za tebe, Batajiću, ruler za lice. Jel? Da. Ovo će biti tvoj Sweet Holiday Vibes poklon. E, pa mnogo bolje. Ma kakva izolacija u stanu, šta je ovo? Evo jedan glow kit. Ovako izgleda, preslatko. Batajić je tamo tražio ruler za lice, tako da možda ga sad i da molim. This is Dior Forever Natural Nude. Da li je ovo puder? Jeste, koristila sam ga jako davno. Baš se nadam da je neka onda moja nijansa da ću moći da ga isprobam. Jo, inače osjećam se stvarno, ovo je kao da je bio Deda Mraz, a još nije ni vrijeme. Molim! Merry and Bright paletica, neka divna paleta sa senkama od Sephore. Ja, Too Faced Cinnamon Swirl, da li najlepše palete što se mene tiče za oči su Too Faced, mislim da se to svi slažu, moram je otvoriti. Jao, bože, dragi, obožavam je ova pakovanja njihova, najsavršenija na svetu. Miriše na cimet! Sjajno, sjajno, sjajno! Mini Manija, preslatko, u malom, lepom neseseru, kao da je onako gumeni, su mini Sephora proizvodi. Jako mi se sviđa ova kombinacija pink-crvena. Libre, Yves Saint Laurent. Ali u special edition novogodišnjem, znate koliko volim ovaj parfem, pa ne, ovo pakovanje, pakovanje života. Batajiću, otvaranje paketa. Dobrodošli u Tiny Giveaway. Kada sam otvarala svoje paketiće, shvatila sam da, zašto da čekamo decembar, možemo da počnemo sa nagrađivanjima već sada, tako da za vas u ovom videu, ko bude pažljivo gledao, osvojit će ovu predivnu paletu iz Sephorine najnovije božićne kolekcije. Sve što je potrebno jeste da napišete u komentaru što biste voljeli da vidite u vlogmasu i da mi ostavite vašu mail adresu kako bi mogla da vas kontaktiram kada izvučem dobitnika. Imamo još jedan, da, još jedan Cica Per mini paketić, ovaj kao ukras za jelku. Holiday Vibes Skincare Sleeping Essentials. Bože, obožavam, kako oni imaju sjajna pakovanja, ideje, svašta nešto. Uživan chic puder. Prisme Libre. Skincare and Glow. Nikada nisam probala Givenchy Beauty. Tako da, ovo ću sasvim sigurno isprobati. Preslatko, cozy mask. Da vidimo što je ovo. Još jedan neseser Holiday Vibes. Cotton Flower. Jao, bože, pa sjajni su pokli, stvarno je paket predobar, nema čega nema. Imamo još ovih malih kao ukrasa za jelku. Sephora Glossed mini kit. Evo ga. Pre-cute, pre-cute. Da vidimo što je ovo. Mario Badescu, jao, mini sprejevi za lice. Jao, ma preslatko. Bože, ja to tako ništa ne bi otvarala, koliko je meni to sve slatko. Repair Rituals Hair Care Kit. Ovo je ulje za kosu i dubinska maska. Također prvi put vidim recimo ovaj brand. Pixi Glow Tonic. Jako dugo nisam koristila Pixi Glow Tonic, koji inače obožavam. Obožavala sam ga, mnogo sam ga dugo koristila i kupovala. Međutim, stvarno ga dugo nisam sada koristila. I dobili smo jednu torbu od Clinique. A šta je Clinique pripremio za nas? Jao, koliko je cool iznutra. Izgleda kao lizalica ova novogodišnja. Da vidimo. Još jedna stvar koju jako dugo nisam koristila. Moisture Surge krema, koja je savršenstvo, ali zaista savršenstvo. Tom Ford Black Orchid za poneti. Što bih ja rekla, također volim taj parfum i znate koliko ga koristim. I predivno, ovaj sjaj u nijansi 6, generalno ove njihove sjajeve sam potrošila i koristila sam ih i onaj crvenkasti i pink, ali ovo je realno moja nijansa, ima sjajan aplikator, tako da je ovo stvarno predivno. Da li je to to?
Ispraznili smo ga, bukvalno ima hiljade proizvoda i hvala se Fori na pozivu na najlepši parti novogodišnji, sigurna sam, koji je organizovan kod nas trenutno. I novim svim divnim poklonima, nadam se da ste uživali u ovom kratkom vlogu. Produžio se na još jedan dan, bio je daily vlog, ali je produžio se na sutradan. U svakom slučaju, nadam se da vam je bilo interesantno i uskoro se vidimo u čuvenom serijalu, molim vas, čuveni, ali i u vlogmasu, tako da nadoknadit ćemo sve što se nismo družili ovih dana.